Čekajte, kako meni i Jovani ne trebaju gosti? Ne trebaju gosti. Sve znate i u futbolu i sve. A da vam kažem nešto. Čini mi se da negde 100% ove naše nacije zna sve o futbolu. Ovoga. E, ali to i jeste moje pitanje. Ja bih volio da nastavimo sa osmehom, iako će pitanja biti i ozbiljnija. Ono što jeste moja primisao nekoga ko se puno, nije sportski radnik, ali se razume u ono što vidi i što čuje, jeste kako se dešava tolika razlika između onoga što misli javno mnjenje, što misle neki ljudi koji nisu u Sportskom savezu i onaj procentualno broj glasova koji je za Džajića onih koji su u Sportskom savezu. Gde se desilo to razmimoilaženje u mišljenjima? Pa sve zavisi prvo od starosnih granica. Dobro. Nekako mlađi koji ne poznaju Džajića. Dobro. Više ću za Vidića. A i Vidića nisu imali gde da upoznaju. Nego da slušaju Vidić. Pa gde su mogli mlađi? Pa zar nije čovjek igrao u Manchesteru onoliko i toliko bio dobar? To nije dovoljno. Dobro. Džajić je obeležio ovaj vek. Dobro. Svojim igrama. Bio najbolji igrač Jugoslavije. Igrao za tim Evrope. Zatim, kasnije, na mjestu direktora fudbalskog kluba Crvena zvezda, napravio je šampiona Evrope i napravio šampiona sveta. To vi mlađi nisu mogli da gledaju, mogli su da slušaju, a mi generacijski i drugi, normalno da smo bliži Džajiću. Mogu jedno podpitanje. Moje pitanje jeste izvorno, ide iz tog asortimana. U Sportskom savezu sigurno ima i mlađih. A ima i stariji. U futbolskom savjezu. Gde su ti mlađi da daju svoj glas za Nemanju Vidića? Jer čini se da je 99% onih koji su imali pravo glasa dali ipak za Džajića. Pa, Vidić je napravio niz pogrešnih poteza. Prvo, on je završio i karijeru je svoju gradio u Engleskoj. On je vrlo malo igrao u Srbiji, u Jugoslaviji. Igrao jednu godinu kao pozajemljen, igrao u Slobodi iz Užica, igrao u Jedinstvu, to je takav sam put i ja imao, i posle u Zvezdi igrao 2 godine, u Spartaku jednu i celu svoju karijeru pravio je u Engleskoj. Je li to sad loše ili bi trebalo? Pa nije, ali to nije dovoljno za ovo što treba sad ovoga trenutka Fudbalskom savezu Srbije. Mi ne možemo pustiti nekoga koji nije naučio da se uči sad u futbalu. On je pogrešio put, on, pošto kaže da je završio tu englesku licencu, našu je preskočio. Evo tu, moramo tako, jer ću zaboraviti što hoću da vas pitam, a hoću da vas pitam sve ono što gledaoci misle. Juče kad nam je bio Raka ovde u studiju, on je bio više za Vidića, ja sam postavio pitanje u korist Džajića, a sada vama moram da postavim ono što misle o gospodinu Vidiću. Kada kažete i kada spominjete tu licencu, pogotovo trenersku licencu, da li ste jednu izjavu koja je bila jako komentarisana. Bilo je dosta i negativnih komentara. A vaša izjava je bila u prilog tome, on je tu licencu dobio u Engleskoj, a zna se kako se tamo dobijaju licence. Kao da nekako hoćete da podvučite da se ovdje kod nas dobijaju bolje nego u Engleskoj. Drugo pitanje ja vama. Gde su engleski treneri? To vi meni recite. Opravdajte svoju izjavu. Ne, kažem. U Engleskoj od 20 klubova koliko igra Premier Ligu, samo je 4 engleska trenera. Sve su stranci. A pošto je završio tamo ovaj školu, našu školu je preskočio, nije, kaže, da se davaju licence. Naši treneri rade širom sveta. Od Južne Amerike do Kine. Evo sad, na primjer, imamo, pogledajte kod nas, Mihajlović pokojni je završio. Piksi Stojković, sadašnji selektor. I niz trenera širo sveta. Evo sad imamo selektore, samo da pričamo selektore. U Kini, Saša Stanojević, A tima. Ne Saša Stanojević, nego Janković mali. Onda u Americi, u mlade reprezentacije, naš đak Mirković. I dalje, neću da pričam, evo sad u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, naša 3 trenera igraju u našoj grupi, gde smo od 5 klubova. Krstajić u Bugarskoj, Radulović u Crnoj Gori i Dragan Stojković. Mnogo je to trenera, znači to je ponizio, a drugo, ako je hteo da se vrati, on 10 godina razmišljao je šta će da radi, sa čim da se bavi.
10 godina. Svi mi, kad završavamo, koji smo igrali u velikim klubima, kad završavamo karijeru, već znamo šta ćemo da radimo, naše opredeljenje. On se dugo nije opredelio. Dugo nije, znači 10 godina. I u međuvremenu on je radio, bavio se građevinarstvom, pravio zgradu, ima pravo. Svako ima pravo van svoje. Mislim da to ne bi trebalo. Ali nije bio u fudbalu. Hoću ovo da vas pitam. Da li mislite da ste mogli da specifikujete drugačije tu vašu izjavu? I da ste na drugačiji način plasirali, možda ne bi dobilo toliko negativnih komentara? Pa dobro, neka sam dobio. Ja pričam istinu. Dobro. Ovdje neće da čuje neku istinu. Onda ta neka teorija da kao visoko obrazovani mladi ne može da dobiju ovdje podršku. Neka kaže, ja sam sad, vi ste gledali, kažete, ili ste čuli za tu emisiju moju na sport klubu sa... Čuo sam. Kad sam pitao, recite mi školsku spremu, šta je Vidić završio u karijeri? Malo pre smo mi o tome malo pričali. Jesmo. On je neobrazovan. Samo da vam kažem, svima nama u našem CV-u piše, ja sam završio, znači, na fakultetu, višu stručnu spremu imam, redovno sam sa ostalim studentima i Džajić je također završio trenersku školu. Dobro. Oni sportski radnici izvesni, čak i koji nisu u fudbalu, kažu da certifikat vezan za trenersku školu, za trenera, je dovoljno važeći i kao za višu školu. Nije, ma nema, to je razlika. Ovo je samo licence. Licence se izdaju, to ti je samo za rad. Licenca u fudbalu. Ovo je naša, to nije priznata u školsku spremu, a ovo je priznato. Znači, i da je Vidić se pojavio, on sad iznena da se pojavio, da je rekao, ja bi, pošto je završio višu trenersku školu, ja bi radio u fudbalu, da budem, dajte mi neku selekciju, da počnem, dajte mi omladinsku, dajte mi mladu reprezentaciju. Ne, nego odjednom, ja hoću da budem predsjednik. Dobro. Ja ću odmah da vam dam kontrapitanja vezano za to. Rekli ste 9 godina nije bio u fudbalu, 10 godina nije bio u fudbalu, a sa druge strane, ovdje se nekako spominjalo mladost i iskustvo. Kao iskustvo je nekako više nametnuta ta činjenica da je nekako u skorije vreme igrao u jednom od svetskih klubova, da je nekako tu stvario zavidne rezultate, da je bio popularan na nivou... Pa da je nekako bio jedan od naših najproslavljenijih igrača u inostranstvu. Taj nivo nekog iskustva se spominjao. I to je bio kao kontrapunkt godinama gospodina Džajića, koji su tu i koje su takve kakve jesu. Razlika je velika. Dobro. U ovome novome poslu, predsjednik saveza treba da je čovjek koji poznaje šta treba dalje, kako fudbal treba dalje. Vidiš, to nije imao gde da nauči. A samo da vas pitam, ja sam vam nagovestio da zato što ću biti, da ćemo postaviti ovo pitanje. Kako mislite nije imao gde da vidi, nije imao gde da nauči? Pa to je igrao fudbal. On je igrao fudbal. To je sasvim različito. Igrati fudbal i baviti se posle trenerskim poslom ili biti sportski radnik. Onda dalje, nije ušao u normalnu proceduru za izbor. Hoću da budem predsjednik. Znate šta, ima ta prvi taj deo, mora da prođeš regionalni, da li, istok, zapad, znate kako smo... I tu imam pitanje, znate da imam... Ne, istok, zapad, Vojvodina, Beograd. I tu nije stekao to znanje, nije prošao kroz taj deo, ili da je bio u nekome klubu, da je bio u nekome klubu, da je on radio u nekome klubu nešto, onda bi imao... On je imao pravo uopće da uđe u proceduru, zato što nije radio. Nije to dovoljno naći 5 ljudi koji ti daju podršku da bi bio kandidat. Postoji da 5 ljudi da ti da podršku, da ti daju njihov glas, ali da si radio negde u fudbalu. Dobro. Imam 2 pitanja za vas. Jel vama, kao proslavljenom sportskom radniku, nije normalno da on ima više od 5 ljudi koji će ga podržati na osnovu njegove karijere i na osnovu onoga što je postigao u karijeri? A sa druge strane, ide to pitanje koje znate da svi postavljaju, kako to da tim za koji je prvi igrao, koji je kasnije kroz njegovu karijeru od ugovora dobio tantijeme, a to je Sloboda iz Užica, njega ona postavila kao svog reprezenta i kao moguće kandidata za to mesto? Pa neka kažu šta je dobila Sloboda. On
Evo, Užičani smo. Da, pa, a tek lokal patriotizam, bio si kao iz Užica. Kad je on gledao njegov bivši klub Slobodu? Nikad. Zvali su ga ljudi u Crvenoj zvezdi da dođe na stadion. Nije hteo da dođe. Gde je bio? Kad je gledao zadnju utakmicu nekog srpskog tima? Nikad. Sve su to neki uskupljanje ovih poena za ovu funkciju za koju je hteo da se kandiduje. Veliki minusi. Dobro. Ajte sad da odigramo onaj deo našeg pravila ovde u emisiji, a to je da morate da mi kažete, potrudite se, tri prednosti koje ima Vidić, koje je imao Vidić u odnosu na gospodina Džajića i tri prednosti koje ima gospodin Džajić po vama u odnosu na Vidića. Sigurno da postoje tri prednosti. Sve mladosti. Nema ni jednu prednost. Sve ostalo je... Ste sigurni? Sigurni. Sigurni. Sve ostale prednosti na strani Dragana Džajića. Dobro. Dobro. Kada kažete Fudbalski savez i predsednik Fudbalskog saveza ima inicijativu da i nešto da treba da radi, da popravi neke stvari u Fudbalskom savezu, što ne sumnjam. Sigurno da i gospodin Dragan Džajić zna i tu nema sumnje, uopšte ne ulazim u tu diskusiju. Da li mislite da i taj tim koji je Vidić napravio, koji je bio potencijalni tim da se izbori da rukovodi Fudbalskim savezom, je bio dobar ili nije bio dovoljno dobar? Postoje tu neki ljudi za koje bi neki sportski radnici, sportski stručnici rekli da bi mogli mnogo da promene? Samo imaju dva čoveka. A to je? Vukadinović iz Milanovca, koji je napravio fabriku, napravio stadion Metalca iz Milanovca, i ovaj jedan gospodin, ne znam ga kako se zove firma, znam na koga mislite, znaju i gledoci na koga se... Divan čovek, kažu mi svi, ne poznaje. Mislite na IT tehnologiju, stručnjaka i tako dalje? Da, da, dobro. Divan je, kažu. Divan čovek i sposoban. Ali ostalo sve. Od ovoga koji je bio sa mnom u duelu, taj Poledica. Dobro, o njemu nećemo da pričamo, jer nije tu sa nama. Oni svi čekaju da ih vidiš posle u domi negde da im da neki posao. Sem ove dvojice ljudi. Dobro, a šta kažete, spominje se stalno taj sudija Mažić, on se spominje kao jedan od ljudi koji bi možda i koji trenutno ima i koji je imao dobre uspehe u svom poslu. Tako da ne, bio vrhunski sudija. Da, kažu za njega pošto... Pa evo i sad smo mi dali da ima Fudbalski savez Srbije mu je dao da može da bude međunarodni posmatrač na utakmicama evropskih takmičenja. Nismo mogli Mažića da prihvatimo kao organizacija, jer tražio veliku platu. A preko nas dobio je posao u Rusiji. A zna se da u fudbalu nema para. Pa dobro, ne, pa nije. Ima para za prave ljude. I oni koji hoće da prvo... Pa mi smo ga stvorili. Srbija je stvorila Mažića, je li tako? Nije on stvorio Srbiju. Imamo i sad dobre sudije, isto, pa... Vidjet ćemo šta će oni kad dođu u takvu situaciju. Da vas pitam sada. Evo sad, dobro, rekli smo sve i shvatamo gde tu je. Samo da vas pitam to što sam vas pitao na početku kad smo ušli. A ponovo ću to. Otkuda tolika disproporcija u okviru medija i javnog mnjenja? Šta je stvorilo tu disproporciju i onoga što, eto, ako kažete da stvarno, misle sportski radnici, misle kada su glasali za svog predsednika Fudbalskog saveza. Kako se to desilo? Šta se stvorilo? Šta je uticalo na to ako ne mislite da je neki uvid u to šta stvarno jesu kvaliteti jednoga, šta jesu drugog? Ja sam rekao. Dobro. Kad kažete Džajić, to je fudbal. Jasno. Vidić je bio fudbaler i ništa dalje posle toga. Dobro. Samo je fudbaler bio. A što ljudi onda misle i drugačije? Pa dobro, pa imamo pravo na drugačija mišljenja. A kako se stvorio to i kako se stvorilo to? Da spremi da kažemo politika. Odlučila je politika. Da vam kažem, pa politika, ono što ja finansiram, ja odlučujem šta će, ko da radi. Razumete me? Ali znate šta kažu neki fudbalski stručnjaci? Kažu, bilo je dobro kad su mecene bile te koje su finansirale, ali ne i odlučivale. Ljubav prema fudbalu je da ga voliš i da ga podržavaš svojim materijalnim, ali baš i ne da imaš, da odlučuješ u nečemu u čemu se ne razumeš. Dobro, mislim da je sad Fudbalski savez izabrao prave ljude. Dobro. Meni se svidio, pitali smo je za ovu drugu grupu, rekao sam vam da ima ovaj. Naprimjer, ovdje ima, naprimjer, napade su na Baneta ovoga ministra bivšeg. Dobro. Dobili smo
fudbal je dobio sa Bantom Nedimovićem. Imaćemo na dužu stazu jednog dobrog sportskog radnika. Baš dobro. Samo da vam kažem, ja bi sada tu volao da imam još nekog ovde koji bi vama se suprotstavio, obzirom da se ne bavimo politikom, ja neću. Pa dobro. Ja bih samo volao da pričamo o sportu. Obzirom da znamo koje su nam stanovišta, ajde da kažemo šta je to što će gospodin Džajić sa svojim timom moći u ovom narednom periodu dobro da uradi, što će biti na blagodet svih onih koji vole fudbal. Onakav kako ga volimo i u šta verujemo. Znate šta, ovde osnovno ima dosta posla. Ovde osnovni cilj, počinju nam kvalifikacije za 3-4 dana, je li tako? Dobro. Evropsko prvenstvo. Odavno nismo bili na evropskom prvenstvu. Imamo divnog, odličnog, pametnog, koji poznaje fudbal, selektora Stojkovića, koji je valjda izvukao neke pouke iz... Ali mogu da vas pitam nešto? Evo i to znam, onako, i to je iz ideje drugih sportova. Jesu li mu učinili dobro oni izbori koji su bili za predsednika Fudbalskog saveza onda, i to baš u toku priprema i u jeku svega što je trebalo da se desi na svetskom prvenstvu? Isto je bilo to. Ima delegata, nema delegata, dođu, ne dođu. Drugi je problem. Ali je bilo baš u trenutku kad je bilo loš. Pa jeste, i to nije bilo dobro. Jel nije bilo dobro? Slažem se, nije bilo dobro. Ali mislim da smo to sad prevazišli, da je napravljen jedan dobar sastav i verujem da mi mora se kvalifikujemo sad za evropsko prvenstvo. Idu dva tima, dve reprezentacije i nadam se da ćemo biti prvi ili drugi. Ali ima pred organizacijom dosta posla. Kako ojačati našu Superligu? Igra se dosta slab fudbal. Dosta slab fudbal. Dolaze nam stranci druge, treće klase. Koji mogu se u nekom rangu kao i naši neki igrači i možda i slabiji. Poboljšati rad sa mlađim kategorijama. Malo su nam zastale mlađe selekcije. A šta je problem u tome? Vi ste bili i selektor i reprezentacije do 17. Pa jeste, bio sam i vodio sam ovaj... Šta je problem sa mladim igračima? Pa, mnogo puštamo mlade igrače zbog nestašice novca, mnogo prodajemo mlade igrače. Pa posle probamo da ih vraćamo, ali onda je već teže. Znači, moramo tu da stanemo i da pojačamo rad. Malo je stao nam rad sa selekcijama. Nemamo, ne znam, nešto je, neki je zastoj 7, 8, 10 godina. Neću ja da kažem kako sam ja. Vi ste 45. godište, što znači da ste dobar deo života proveli u onoj staroj zemlji koja se zvala Jugoslavija. Nekada i fudbal i sve sportske aktivnosti su bile privilegija svih. A danas nam se čini da je teško doći do tih osvedočeno dobrih klubova. Ili se kaže, da li je to predumišlje, ja vas pitam, da treba da imaš neku vezu ili treba da ideš preko nekih menadžera ili treba nešto da se desi, pa se nekada čini da možda nemamo uvid toliko koliko još talentovanih dečaka, sada i devojčica postoji. Slažem se sa vama. I? Vi se slažete, ali vi ste i uticaj, možete nešto i da radite. I to mora da se ispravi. Menadžeri su uzeli dosta u svoje ruke u vođenju te dece, onda dalje i preambiciozni roditelji također sputavaju neke dobre talente da uspeju. I Crvena zvezda je bila model rada sa mlađim selekcijama. Sve sa Partizanom? Pa i Partizan isto. Imaju školu izvanrednu. Stale su nam škole. To je veliki problem, ali to nije posao Fudbalskog saveza. Nemamo ni pravih sportskih radnika. I to je greška. Nemamo. Nekako su nestali odjednom u nekom periodu. Nema tih entuzijasta. Kao da se nekako duh sporta izgubi. To mi se čini. Jeste, baš tako. I dobrog i kvalitetnog izbora. Ono što hoću da vas pitam, kad je infrastruktura u pitanju, spominje se i taj nacionalni stadion i tako dalje, ali mislim da nije samo pitanje toga. Nekako ta unutrašnjost ili barem ljudi koji nisu iz Beograda, mada ni ovde nije zavidno stanje, kažu po pitanju infrastrukture, teško je da u stvari imaju priliku da kvalifikuju ili barem da rade na tome da osnaže svoj kvalitet ili talent kada su mlađi u pitanju. Pa da vam kažem, dosta je napravljeno. Dosta. Dosta je napravljeno. I mini pitch terena, i terena sa veštačkom travom. To nam je dosta pomogla UEFA. Dosta je napravljeno. Pa mi imamo najbolji sportski centar
u Evropi, tako reći. Ma to je? To je zahvaljujući Karadžiću koji je imao autoritet. I jedini čovjek koji ima autoritet u UEFA je Tole Karadžić. On ima otvorena vrata tamo. E sad, neki ljudi se pozdrave sa ljudima iz UEFA i kaže imamo podršku UEFA. Nije tačno. Mada je naš čovjek tamo, drugi čovjek. Sad govori, znamo o čemu pričate, ali završili smo sa tom temom. Shvatili smo nastojanje i poštujemo. Svako ima pravo da bude za svog kandidata. Ali sad, kad ste krenuli, ja moram, jutrošnji natpis u novinama je ako, i to govori ono, zato što šta je predumišljaj nekih drugih ljudi, ako Dragan Džajić ne bude mogao zbog bla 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 bla, zašto sada već na početku, ako kažemo da godine nisu razlog postoje? A dobro, da vam kažem, Dragan Džajić može. Dragan Džajić, mozak mu radi 300 na sat, ja sam dao jednu. Vi ste igrali zajedno? Molim? Vi ste igrali zajedno? Igrali smo zajedno i to je najtrofejnija generacija. Mi smo osvojili, ja sam osvojio, kao ne ja, Zvezda u kojoj smo igrali, kod Miljanića osvojila. Mi smo osvojili 4 prvenstva. Džajić je još više, još jedno, pošto sam ja ranije otišao i on je otišao posle u Španiju. Osvojili smo 3 kupa. To je zlatna generacija, ali ništa. Jedno je biti fudbaler, a drugo je biti trener i treće je biti dobar sportski radnik. To je jedno... drugo, treće. Meni je odzvonilo ušima kad ste rekli, ja malo pre kažem prvi bek, a vi kažete prvi srpski bek. I drago mi je što sam i dobio u Crvenoj zvezdi na utakmici sa Carl Zeissom. I onda je bio penal negdje u 14. minutu, posle one jedne dramatične utakmice u Jeni gde Džajić bio isključen i sad je sudija Rumun svirao penal, jedan onako sumljiv dosta bio. Svirao je penal. Te sudije, one su uvijek problem. I onda je jedan tajac na stadionu, jedan Užičan, ja mu znam glas, viknuo je sve snage, neka šutira prvi srpski bek. Ali ja sam već bio određen bio da šutam, inače ja sam sve penale za Crvenu zvezdu, igrao sam beka, ja sam šutirao. E pa ja sad moram da kroz šalu ponovim ovaj, pa de lokal patriotizam, Užičan i protiv Užičan. Nisam protiv, ne, ne. Ja gledam objektivno, verujete mi, gledam objektivno. Nemam ništa, kažem. Mi smo Užičani. Nekako, ja smo se i on sreli 5 puta u životu. U životu. Dobar dan, zdravo. I ništa više od toga, znači. Da, da. Nije. Ma ja kažem, možda i generacijski. Da, da. E, ali da vas pitam, postala neka ideja nekih ljudi, šta bi bilo kad bi bilo i da se može uopšte? Kakva bi to bila simbioza i da li bi to bilo i najbolja stvar da se moglo ukrstiti mladost, iskustvo, znanje i karijera Dragana Džajića i Nemanje Vidića? Nekako je znanje. Futbal, Džaja je ispred njega u futbal. Bolje je bio igrač mnogo, neuporedivo, nema te vrste poređenja. Jel može to? Čekaj, sad pitam. Jel stvarno mislite da može da se poredi onda i sada i uopšte da li može sticaj okolnosti i konkretan potez? Evo je te Džaja. Prvo, prednost su veliki na strani napadača. Dobro. Džajić je davo golove. Vidić branio. Razumete, to je drugo nešto, šutaj dalje od gola ili davati gol. A da vam kažem, znate što kaže za našu reprezentaciju ove? Da smo imali tu odbranu kako treba, gde bi nam bio kraj? Dobro, sad svi treba zajedno da podržimo našu reprezentaciju. Ne, Stojkovića, Džajića i koji su izabrani. I svako ko je nezadovoljan treba da čeka novu šansu. Da radiš u fudbalu da bi sačekao novu šansu, a ne da pričaš, a da ne radiš. Jasno. Ja moram da kažem da je ovaj razgovor bio prilog tome da i oni koji su nezadovoljni dobiju malo glasa u medijima. Vi ste bili na njihovoj strani. Juče sam bio na drugoj strani, ali samo ja sam na strani da se čuju oba stava, jer mislimo, mi koji volimo sport, manje ili više, ne kažem ja da sam fudbalski znalac i sladokusac, nisam, ali bi voljeli da taj sport ostane jedan prostor, jedne čiste sfere, gde u stvari samo rezultati odlučuju o tome ko jeste, ako nije. Evo, samo da vam kažem, jedan još. Znači, ovo što je odustao je Vidić, osramotio se. Njegovo ime, sa ovim je osramotio. Još jednom kad je odustao, ako se sećate, mladi ste vi, 2011. godine kad je bio Petrović, Pižon, selektor. Dobro. I igrala se utakmica ključna u Sloveniji, sa Slovenijom. Nama s pobedom
idemo na evropsko prvenstvo ili ulazimo u baraž. Vidjet ćemo penal. Šutirao penal i promašio. Izgubili smo utakmicu. On je odmah posle utakmice rekao, ja više ne igram za reprezentaciju Srbije. Da vam kažem, to bi neki od nas protumačili kao odgovornost. A odgovornost da ne igram dalje, što? To bi neki od nas, ja nikad prvo ne, gledaj, ja, kakve ja imam veze, ali reći vam, pričam iz ličnog iskustva, prvo ne bi smeo da pucam penal nikad. Kada bi promašio tako važan penal, nisam siguran da ja imam karakter jednog izuzetnog sportiste, ali ja bi isto rekao, dobro. Hoću da vam kažem nešto. Da, mnogi koji jesu za Vidića kažu da nikako nije trebalo da odustane. Čak i sa tom idejom da je znao šta mu se sprema. Pa ništa se nije spremalo. Nije bio u fudbalu dugo vremena. Ljudi su ga zaboravili. Kao igrača će ga pamtiti. Ali nije... Dalje nastavak njegovog rada je bio van fudbala. I to je problem. Samo što je izgubio ove izbore, ali Žajićem bi uvek izgubio izbore. Uvek. Kako da? Ja bi uvek za svog druga iz škole, a vi sa terena, takvog pričao ko vi. Dobro. Tako da meni je jasno, mi svakog dana pozivamo jednu... Vi niste igrali fudbal, ali sad za Vidića. Nisam, ali nisam, jel verujete da nisam? Samo izlažem argumente koje neki gledalci koji su pored televizije, a da nisu razmišljali tako, bi pitali. Ja sam za to da sada kada smo izabrali, kada je stvar već završena, treba da podržimo tu ideju da bi bilo što bolje. Ali, kažem, i da su sportski radnici, fudbaleri i treneri plaćeni toliko puno da bi mi obični mogli da ih komentarišemo. Pa to je valjda naša privilegija. Slažem se, ali Vidić treba sada nastavi. Jel biste ga podržali kad bi se sljedeće godine kandidovao? Neka nastavi da radi u fudbalu. Ako budem živ tad. 200%. Dobro, pa ne znam, ja sam Zlatiborac, znate, ja živim na Zlatiboru godinama. Ja kao igrač sam napravio kuće tamo i tamo. Dođem ovdje da platim kirije u Beogradu. Da vas pitam nešto, kako vam se čini Zlatibor ovih dana? Ne sviđa mi se. Ne sviđa vam se. Ja sam kao igrač napravio kuću, kao igrač Zvezde napravio sam kuću. Jesu zagradili soliterima? Da sam znao, nisu mene zagradili, da sam znao da će biti ovakav Zlatibor, ne bi nikad. Ali sam sreća napravio jedan ranč, jedno 3 km od centra, gde ja uživam. Razumete, inače, Zlatibor je dosta uništen. Dobro. S ovim zgradama, tako da stvarno, ne znam, ne znam dok li će ovo ići, ne znam dok li će, ali više mi se ne sviđa tako kao ranije. Kažu da su Zlatiborci, meni i mama isto kraj, mi imamo kuću u Sirogojnu, kažu da su Zlatiborci promoćurni. To je nekako karakteristika. Bistri su. Da, oni vole da kažu bistri, ali kažu promoć, ali dobro, jedno i drugo. Što se Sirogojnu nije zgradilo, nego ostalo je onako kako jeste. Pa to govori u prilog svim sferama našeg društva. Čim nemaš nekog tamo, gdje treba da imaš, onda malo zaostaje. Milan Stamatović, on je baš iz Sirogojna. Dobro, ali otišao na Zlatibor. Dobro, ali svaka čast svima. Pustimo kuću, šalim se. Malo. Hoću samo da vas pitam, dugovečnost i svoje dobro raspoloženje, pravdate time šta od zlatiborskih specijalista, ili koje običaje kao jedan Zlatiborac? Ja sam šef Jagnjeće brigade. Jagnjeće brigade? Kad je umro Draža Marković, onda sam ja dobio to, pošto ja sam stvarno čovjek koji i doručku, i ruča, i večera jagnjetinu. Bože, bože. Šta će sa deca da kažu? Dobro, neka kažu. A ova rakica i kafa? Ne pijem šljivovicu. Ne? Pijem lozu. Lozu, volim dobro. Znači, vi ste ta crnogorska struja na Zlatiboru. Dobro, živeo sam. Ja sam bio trener 4 godine u Nikšiću. Jasno, eto. Sve ima odakle dolazi. Jeste, tačno. Dobro. Hvala vam puno na današnjem razgovoru. Nadam se da je bio okej. Odlično. Odlično. Baš sam zadovoljan. Zadovoljan. I ja sam zadovoljan. Pitao sam sve što bi oni drugi pitali. I mislim da ima tu šta i o čemu da se razmišlja, šta treba da se popravlja, kako bi to moglo da izgleda i drugačije i da nekako sve to što jeste blagodet sporta da bude bolje, a to su te financije, nekako ostanu samo na nivou mecena. Evo sad nam je 25 miliona budžet za ovu godinu, a samo ako se plasiramo na evropsko prvenstvo dobit ćemo 20 miliona evra, što su ogroman novac, a možda i više. Kažu da ima para, tu ima interesovanja. Pa dobro. Da vam kažem, ja vam želim puno zdravlja. Hvala. Znate šta, prijateljstvo se karakteriše i kategorizuje kao
kao nešto što daje privilegiju nekome ko vam je prijatelj da ga volite bezuslovno. Tako da, doživotno. Ja sam to nekako tako i protumačio kroz vaše nastojanje i vaš razgovor sa idejom da će ovi mladi dobiti svoje prilike da se eto, sljedeći put... Da. Neka rade. Neka rade. Ne da pričaju, da obuku odelo italijansko, kravatu, a naučili da pričaju, ne znaju da rade. Kako sad, srpski beka, italijansko delo. Imamo i leskovačko delo. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala vam divni ste. Evo tako. Hvala vama puno. Imali smo priliku da... imam jednu pesmu. Znate šta, ne znam da li ste to slušali davno. Indeksi su pevali tu pesmu. Pesma se zove Da sam ja netko. Svako od nas, a siguran sam i pored televizora, kaže da sam ja bio taj da odlučuje, ja bi to ovako. Znam pesmu. A Indeksi kažu da sam ja netko i time vas ispraćamo iz studija. Hvala vam puno, prijatno. Hvala, doviđenja. Vidimo se sljedeći put. Tako je. Prijatno.